Deda Mraz u šoferskoj kabini trubi i poziva decu da im podeli novogodišnje paketiće. Neobična slika koja je dočekala sve u centru Niša. Udruženje Drug sa druma u sklopu akcije Konvoj sa srcem podelilo je novogodišnje paketiće deci svojih članova, ali i bolesnoj i deci ometenoj u razvoju. Konvoj je krenuo 24. decembra iz Bečeja, a posle Niša završava se u Surdulici. Krenuli smo iz Bečeja, odakle nam je organizacija registrana, pa smo obišli kompletnu Vojvodinu, bili smo u Vešcu, u domu za decu sa posebnim potrebama, gde smo donirali 86 paketića, zatim smo obišli zapadnu Srbiju, Užice, Čačak, Ljuboviju, Beograd, smo imali 31. defile, napravili smo jednu malu pauzu i evo sad krećemo u južnije krajeve. Ove godine smo spremili 675 paketića, od kojih je 70 otišlo za Kosovo, dole naš šofer Mraz će podeliti, i 160 mislim da je otišlo za Bosnu, već je podeljeno. Isto su kolege sa kamionima delili paketiće. Za mališane je dolazak Deda Mraza u kamionu bio velika atrakcija. Kako je ovdje danas? Čudan. Zašto čudan? Šta je čudno na njemu? Što je u kamionu ili zato što nema Irvasa, šta? Zato što nema Irvasa. Prvi put da vidiš Deda Mraza u kamionu. A ti se sviđaju ovi kamioni danas ovde? Kako, šta ti se najviše ovde sviđa? Vidimo, lepo su ukrašeni. Pa, paketići. I to što je tako ukrašeno. Ja sam se vozio u kamionu i bila je brza. Vozio. A kaži mi, je li veći taj kamion bio nego ovi ovde ili ne? Ili isti? Isti. Ali nije imao Deda Mraza? A ovo je sada lepše zato što ima, je li tako? Da. Odziv kamionđija je bio dobar. Mnogi su želeli da učestvuju i da izmame deci osmeh. Ovde u Nišu nas ima poprilično, što mi je drago, pošto sam ja odavde. I svuda smo dobili obećanje da će sledeće godine to biti mnogo lepše, mnogo više. Tako da pozivamo kogod hoće da nam pomogne. Drug sa druma je prva i jedina zvanično registrovana udruženje. Sve je transparentno. Svaki kolega je dobro došao da nam se pridrži ne samo u novogodišnjim danima, nego konstantno. U naše udruženje ima već 6 žena vozača. Inače brojimo oko 370 članova. Finansiramo se od članarina mesečnih i od dobrih ljudi. Ove godine su akciju zaista podržali običan čovek, što bih ja rekla. Inače, udruženje Drug sa druma postoji 3 godine i isto toliko organizuje akcije podele paketića.